Dobar dan, danas pripremamo belu kraljicu. Za koru vam je potrebno 8 belanaca koje ćemo mutiti sa 8 kašika šećera. Jeste da je leto i jeste da je toplo, ali ako vam je za utehu, peći ćemo samo jednu koru. I pre nego što počnete da mutite, uključite rernu da se zagreje na 180 stepeni. Pošto smo belanca ovako fino umutili, dodat ćemo im 2 kašike brašna, 8 kašika pečenih mlevenih lešnika i 5 grama praška za pecivo. Sve ćemo to fino sjediniti nekom spatulom ili žicom. Masa za koru nam je gotova, a Irena nam se taman zagrela. U veliki pleh od rerne stavili smo papir za pečenje i sada ćemo ovu masu za koru celu istresti. Prvo ćemo malo ovako poravnati ovom spatulom, a zatim ćemo poravnati sa jednom drugom da nam bude fino ravno. Razvučenu koricu nosimo da se peče. Kora nam se ispekla, pekli smo je 15 minuta i sada je ostavljamo da se hladi. 8 žumanaca koja su nam preostale od kore umutit ćemo sa 8 kašika šećera i 2 kesice pudinga od vanile. Tome ćemo dodati malo hladnog mleka, ovdje imamo 800 ml. Ostatak mleka sipamo u šerpu i stavljamo na vatru da provri. Čim mleko krene lagano da vri, odmah zakuvamo žumaca. Smanjimo vatru na srednju i mešamo dok se ne zgusne. Filo žumanaca nam se skuvao. Ukoliko ima grudvica, slobodno izmutite mikserom, ukoliko nema, skidamo sa vatre. U krem zatim dodajemo 100 g margarina ili maslaca i 100 g bele čokolade. Sve to mešamo da se fino otopi i sjedini. Gotov krem istresamo u drugu posudu koja je hladnija kako bi nam se preohladio. Preko ćemo staviti foliju i ostaviti da se ohladi do sobne temperature. Pošto nam se filo hladio, umutit ćemo 200 ml slatke pavlake. Zatim ovaj ohlađeni krem ćemo samo kratko da provrtimo. Odmah mu dodajemo slatku pavlaku. Pošto smo fil izmutili, dodat ćemo 150 g lomljenog plazma keksa. Sve zajedno mešamo i kad završimo sa mešanjem, fil nam je gotov. 100 g bele čokolade otopit ćemo na pari ili u mikrotalasnoj sa jednom kašikom ulja. Otopljenu čokoladu prelivamo preko kore. Pošto razmažemo čokoladu, koru stavljamo 10-15 minuta u frižider kako bi nam se čokolada stegla ili je ostavljamo ovako na radnoj površini. Pošto se čokolada stegla, presekli smo koru na dva dela. Prvu koru smo stavili na tacnu i na nju ćemo naneti pola krema.
Na krem stavljamo drugu koru. I nanosimo ostatak krema. Kolač nam je gotov. Ostalo je još da uradimo dekoraciju, a to možete po svom izboru i da kolač dobro ohladimo. Ako nema, skidajte sa vatre i ništa. Puding nam se skuvao. Ukoliko... Ko se skuvao? Puding nam se skuvao ukoliko je... Filo džumanaca nam se skuvao. Ukoliko ima grudvica, slobodno izmutite mikserom. Ukoliko nema, skidamo sa vatre.